Ne, nemojte vrišta, de, alo, u pomoć! Nije pošteno. U nas propulo bio neki vrata, otvorena znači... Najbolji fotograf na svijetu. Aj, se napario na ovo. Svaka čast Mirza. Jedan žetom jedna vatka. Znači, dvije Fantom, Partizan, a večeras Crvena Zvijezda igra. Ja dolazim. Baci Miljan. Ja mu nosim kući. Vrati ruku. Reci. Gore 3 prozora, otvorena i vrata. Joj, kako idu ovo ovdje, to je... Jutro. Imaš tamo lika, jutro. Prijetno. A, Evo ti majmune banana. ne bi se na nju. Sad moramo se prijemati, idemo neđe. Idemo Tako. u hotel. Nije neku kliniku idemo. Nije klinika, ali neki točak, ja pričao si s nekim. Nažalost je tako, ali to je naš djed Goš Lozika. Reci nešto. Smrdi je ova. Da bilo dosta. Ne, samo je... Što lažeš, bilo je? Nije bolan, ali ono je za mene taman. Čim spomenuli koljena, ja sam samo uključio. Aleksa, šuti, pričam ja. Dobijaš flashbackove ovako ovdje dio. Ovako ovdje dio. Omehe, nešto mi se čini onaj Omehe Mickey Mouse da se može osvojiti. Brate, on mene gleda. Jel te gleda? Gleda. Ajmo samo sekund. Ne gleda, brate. 20 puta pokušati, to je to. Bojit ćemo po 2000 obojica, dobit ćemo 100%. Brate, to je 50 pokušaja. Ne, 50 pokušaja jednom. Znači to je 100 pokušaja. Znači znači da je šansa 1% da se osvoji, da bi osvojili. Ali kad bi se uže to ne to. Znaš ne osvojimo? A osvojio bi je. Znači i razvalio bi. Sada smo gospoda. Ne nam bauči. Suđenje. Pa ne idemo sad na to čekanje. Uđeš kulu i ovo. Just bi dobar voucher. Ajde unboxing. Što je ovo? Bubanj. Jes bubanj stvar, odrovca. Dobro, idemo dalje. Dobro. To je za telefon. Dobro. Što je ovo? Aha, sveska. Dobro, dobro. Voucher. Dobro. Po meni. Benga. Unboxing. Čekaj ba, da smo svi dobili, ne imam. A još? A šta tebi treba? Luka. Bubanj. Baci se. Daj, unboxa s ti, ne moram ja unboxa. Nisam to kao opština u kaktim. Mnogo stvari, za sad najdraži mi je suh. Znači dobijemo džabe ovo. Ovo ti košta 10 maraka, 600 dinara također. Znači, poznati 50 metara visini, nalazi se u samom srcu, 32 klimatizovane kabine. Biće ovo dobro. Nedi me. Ti si optuženi ovdje. Šta me rada? Ti si optuženi, mi smo branilici. Nije pošteno. Ja prigovaram, nije pošteno. Što? A sam dužnik se rekao pošteno. Koje vrste miši? Koje vrste miši? Zebam, što sam optužen? Što bi da uvijek budem zivat? Evo, neki zebi. Normalna karta, 10 maraka. U realizaciji projekta, kako ste rekli, super škola, da recite nešto više o tom projektu. Kinesko-srpskom prijateljstvu. Nedi me. Šta se desilo, Hena? Brate. Poznati o tebi. Davo sam sad izjavio. Ja da reći pa brate, pita me prvo kao Nizmarko Rizvanović, koji je Omer Rizvanović. Tako je. Tako je. Ali da oni znaju. Aj šut. Pitao me kao šta se najviše sviđa u Hrvatskoj grani kao utisci do sad. Dakle, ma sviđam se to što nema neke
barijere između nas i naših prijatelja iz Vrnjačke Banje. Barijere, ne znam šta Brat je načitan. Sviđa mi se ambijent grada, sviđa mi se to što su ljudi ljubazni, što žele da pomognu, sviđa mi se to što smo mi i drugari iz Vrnjačke Banje veoma lagano združili, pričamo, nema neke te barijere između nas. Pitao me to, šta se radili, šta se... Bio taj orijentir, ja sam tu iskoristio priliku da se vozim traktorom. Što rekao? Da. Lažeš. To vidjet ćeš kad... Koji kraj? Šta je rekao? Šta? Ja sam tu iskoristio priliku da se vozim traktorom. I kad izađe video, brate, sjeći baci sad u video. Juče smo imali zadatak orijentir, tražili smo katance, imali razne izazove da se slikamo pored nekih mjesta. Naša grupa je iskoristila priliku da se vozimo traktorom, da malo skratimo to vrijeme. Vozim džaba, ćeš biti dobar vozim džaba. Sad si ja sredio, ba. Dobro je, tu je sve. Konto sam da su mi uzeli voucher, brate, da se ne vozam na onom. Tu je roba. I pitao me kao još neka glupa pitanja. Pitao me kao, koje su prednosti Zence u odnosu na Vrnjačku Banju i prednosti Vrnjačke Banje na odnosu na Zence. Jesi rekao mi imamo YouTuber. Ja rekao, pa meni... Šta nisi rekao? Ja rekao, brate, kao, jo, malo mi je neugodno odgovoriti na to pitanje. Jedva čekam. I ništa rekao kao, pa eto, sviđa mi se što Vrnjačka Banja ima puno šetališta, što je onako... Što im je zrak normalan. Prednost Vrnjačke Banje, sviđa mi se to što je zrak čist, što ima prirode, park, puno šetališta. A rekao, za Zenicu, odnosno na Vrnjačku Banju, rekao tržni centar i što ne smrdi na jaja. Jesi to rekao? Dobro, ti vićeš sve. Na primjer, možda prednost Zenice je tržni centar. Čekaj, rekao da je prednost Zenice što ne smrdi na jaja. Što imamo tržni centar. Lažeš. Pa brate, vidjet ćeš sve. Ja jedva čekam, gledaj to. Tako je s tebe uvijek. Sad se ti mislim da su Mohameda javio. Oca te vodimo uvijek sa sobom. Ti oca samo daješ. Samo za iza. Šta zbira? Pokrovi kos. Omer i Luk. Evo je ovak. Helenov troj, ovo me nervira. Danas me ona nervira, juče me Vanja nervirala. Vanja! Upira se. Uvijek. Vanja! Halal, zasveš sam ti kad rekao, Helena me više nervira. Tu, bravo Helena, hvala. A mogu li ja snimati? Uspela sam. Snimaj. Moramo čekati broj 34, to je moj drag broj. Šta znaš 34? 34 da čekam. Da te strah sam vidim. 32. Taman jesmo. Sam nemoj da se prepadneš. Nemojte svašta raditi. Ja da se u kabini. Frende, ja se ne žičari, nisam bojao žičari. Ja sam se bojao što ste vi skakali u žičari. On se bojao, brate. On se bojao sebe, brate. On je bio preopasan za tu žičaru. Omer je 15 minuta se vrtio, je sve sam. Znaš ti koliko će ja zaspat sad? Ovo će biti zanimljivo. Pa ti prati, znaš. Zove. Da ti kažem. Čekaj, kad sam sviva moram i tebi. Ajde mi njega povesti. Znaš koliko bi se usrao? Misliš da bi se usrao? Ne? Ma dobro što bi se usrao. Pogled bez veze. Ne vidim se. Daj ga 15 minuta se vozi. Ja, majke mi mislim da je više. Vidite, ja sam vani. Ja sam izašao iz ovog. Plaši se. Nemojte vrištati. Ne plašim, zajebavam se. Nemojte vrištati, halo! U pomoć! Nemoj se. Mama! I brate. Ujebujte. On je ovo malo. A što ćemo mi pasti, šta ja ću izgubiti Clash? Zadnji game će biti izgubljena. Si malo da se ljuljamo. Ne. Gledaj, zabranio spavanje. Jo, fakat. Jes majke. Eto ti ga, daj se. Gdješ pri toga? Esu. Pa ko će zaspat 15 minuta? Pravila su tu da bi se kršila. Vidite da je malo visoko dole, na primjer. Nek ljudi vide, na primjer. Jel te strano? Ono je kamion. Je sigurnije od žičari, jel?
Hvala ljubavi što me provociraš. Jednom da je dole kamion, vidite koliko pazi, ono, već i moj palac od njega. Tako da, ako to znači udaljeni smo otprilike blizu 100 metara. Mene nije strah. Nije te strah. Mene nije ni žičar je bilo strah ko žičar jer sam išao puno manji. Nije mi bilo strah. Ali bilo me, brate, ona dvojica su skakala, ono, pomirala su. I hvala na provokaciji, volim ja te. Nemoj ubiješ. Ne, znaš koliko smrdi to. Nemoj. Stani da se spustimo dole. Pa onda ubijaj. Masterchef. Nemoj rukavicama tim tu ubija. Transporter. James Bond. Ostavi, nemoj. Nemoj ostavi. Neću ubiti. Nemoj, naš Neću ubiti, ali neću ubiti. Puštaj se. Udariš. Samo ću iznijeti. Neću ona da umre. Čekaj, kojno? Jedno su kako se zove, Samed i... Opa. Probaj da izbaciš. Da je pređe. Ne, fuck. Ofollow sam rupu. That's what she said. Bravo. Masterchef cooking. Vidi dole. Kako ti je bilo omere iskustva? Brate. Nije neki Adrenalin koji sam očekivao. Neko iskustva. Brate, ne smijem pogledat dole. Sojo! Selma! Jel nas sad čula? Vanja! Ja sam klaustrofobičan. Ja sam klaustrofobičan, pušte me odavde. Majka, ja sam još sine plašen, ne znam što sam bolji. Boksik, znači, 9 maraka, hol, znači 2 fantomke, Partizan, a večeras Crvena Zvijezda igra, ja dolazim, uzeo sam te 2, uzeo sam ba 30 isto Partizanu. Ozbiljno. Tu platio 8 maraka. Po 2 fantomke i 8 maraka. Ja, gdje ti je ta marka? Kuda? Od 9 si rekao. Nije 8 to. Kako je 9? Pa nemam pojma. Gdje je ta marka? Znaš šta ćemo? Idemo sad treba da stignemo prije njih. Samo oni. Ja sam Ajde treba da stignemo. Nije. Stignemo prije njih. Uglavnom idemo sad glede neke sportske aktivnosti u školu njihovu. Tako da, eto, kolega kako se osjećaš? Osjećam se fenomenalno, super i lajkajte slika na Instagram, da ne ideš. Normalno. Obukla se majica. Tako da, sad je valjda, nadam da ćemo igrati odbojke na mreži. Realno. Ja su izašli slike. Izašli slike, evo ih ovdje. Ne morskom je to. Dobro, nema ih. Eto. Nadam se da uživate u vlogmasu, trudim se što više kontenta. Trenutno je jako hladno, kao što vidite, kratki rukav se nosi, ali... Da stavimo elektrode na mišić i kad pomerite ruku jednostavno se čuje šum tog električnog impulsa. Ako ima neki dobrovoljac, ne udara struje, obećavam. Ima mnogo dobrovoljaca, ajde onda da se... Tako je, pa iste su elektrode. Ja sam doktorirala ovih učistila. Koliko sredi? Možda 20. I creni samo šaku ovako. Dobro. Treće nam ide tu. Tu je najtanji signal i tu nam je ova kao nulta, odnosno crna žica. Sad možemo put telefona. Što si tresi, jesi strah? Jesi strah. Sad, da vidimo da će da budu varnice. Neće, dobro. A ne može, to je sve vrlo nisko naponska struja, nećete to da... Sad ćeš da probaš ovako da skupiš šaku. To, pa opusti nazad ruku. Jel čujete taj šum koji se dešava? Skupi ruku opet. Samo šaku, gledam. Taj šum je u stvari taj električni talas, impuls koji ide od njenog mozga do njene ruke i mi ga ovdje konkretno pretvaramo u zvuk. S onom drugom mašinom koju sam malo pre pomenuo, taj isti talas možemo da pošaljemo na drugu ruku, pa kad bi imali drugog dobrovoljca, njegova ruka bi se sama zgrčila bez njegove volje, samo na osnovu tog električnog impulsa. Tu.
I tu, treće i dole. I slobodno stavi ovako ruku. I sad to ne moraš ulako, znači samo šak i žglov. Se osjeća išta ili tu samo... Ne, pa nema šta za se. Stvarno sam jednako artistom, tako da... A šta će mi onda ovo? Da je. Vašu svoju grupu, molim vas, nema ometanja, nema pomaganja. Može ovo nekako da se zove? Može ovako? Ja sam mislio da Šta sad tu? osnovu. Koristili ste sav selek. Imamo ugovor. Lepo smo se družili, tako ćemo i da nastavimo. Ovo nije bilo nikakvo takmičenje, ovo je bila jedna radionica iz koje treba da naučimo kako se vi osjećate zapravo u situaciji ako ste se našli diskriminativnoj, kako da kažem, situaciji, u nepovoljnom položaju u odnosu na možda neku drugu grupu. Rekao sam da ste svi dobili iste materijale. Dakle, isti materijali, svi ste dobili cevčice, dobili ste kartonske tanjiriće i dobili ste plastične čaše, je tako? Nisam rekao nijednog trenutka da ste dobili materijal istog kvaliteta, već isti materijal. Prva grupa je odmah primetila da su tanjirići pocepani, da su možda, ne znam, cevčice na pola, je tako? Je tako? Vrlo brzo ste to primetili i sad me zanima, vama sada dajem reč, kakav je osjećaj bio, kakva je vaša reakcija bila kada ste shvatili da niste dobili materijal istog kvaliteta kao i druge grupe? Šokantno. Preostali članovi? Ti nisi ni bio u našoj. Ne, veze. Šta vi sa ugovorom i podizanje ruke ako želimo reći? Mi se više su potrudili kad smo vidjeli. Ništa nije radio. Početna tačka me zanima, dakle, početna tačka, vratite se na početak. Vi ste sad možda malo srećni jer je došlo do rezultata koji možda na početku niste očekivali, ali osjećaj vaš. Bez tuga. Bez i tuga. Još nešto? Se prvi setili, pričamo u grupi 2, prvi ste se setili da tražite selotip. Jeste li dobili? Dakle, vi ste prvi dobili pomoć koju niste očekivali. Da. Vi ste dobili pomoć, pričamo o tome da ili ne. Dakle, dobili ste veliku pomoć u odnosu na sve ostale. Dakle, u tom trenutku su 3 grupe mogle da se osete diskriminisano. Dakle, da je trajalo 3 minuta, grupa 3 bi sigurno tada i pobedila u tom trenutku i imala najvišu kulu, tako? Međutim, počela kako vreme duže trajalo, kula je počela da biva sve nestabilnija ili stabilnija. Dakle, treba se napraviti najveća kula, ali ta kula treba da bude stabilna, da traje. Meni se čini da kada ste dobili selotip, da ste imali više problema. Vi kada ste zapravo dobili neku pomoć, vi ste ušli u veće probleme. Zašto? Zato što smo konstruisali kulu da bude i stabilna i visoka bez selotipa. Nismo mi dobili problem, mi smo dobili prednost. Jer smo mi bez selotipa imali goru kulu, sa selotipom imamo bolju sad kulu. Meni se čini da je tok izgradnje izgledao tako da ste imali više problema onda kada ste dobili tu neku pomoć. Da li možete da mi objasnite koje probleme ste vi imali? Sve. Šta znači to sve? A u nas propuk bio neki vrata otvorena, znači puše, znači klima se, ljulja se i... Dakle, bila je promaja i to vas je sprečavalo da... Tako je. Ali sada možemo da se vratimo ponovo na grupu 1. Ne radi se sad ovde ko je najbolji, zaista. Ali ne radi se o tome ko je najbolji, radi se zaista o tome da svaka grupa je imala i prednost u jednom trenutku, da je svaka grupa imala probleme. Šta je poenta? Reci. Gore 3 prozora otvorena i vrata. Zaista, imali ste veliki problem što se tiče vremenskih uslova. Tako je. Zaista jeste. Dakle, onaj vaš početni osjećaj besa, nije fair i tako dalje. Dakle, da li vidite kada odete od jedne grupe, druge, treće, da su imali iste probleme, možda i veće u odnosu na vas, iako su bili u prednosti?
A tu smo kasnije tek vidjeli. Odmah bili zakinuti, a oni su imali normalan materijal. I nama se isto mogo da je spropuh, neravan sto. Kako utvore lepe, spuštaje sunca, ne imaš kao i propuha. Ovo ti... Ajde, tri. Ne sada. Lenove. Iskreno. A ti, šta radiš? Šta je SS? Šta je SS? Dobro, nije loše, a Mohamed? Dobar. Dobar, strašno. Ajde. Mirza, zadnjih središća svoje vedena svaka čast Mirza. Evo dalje. Jedan žeton, jedna marka. Jedan žeton, jedna marka. Luke. Najavi vlogmas. Pozdrav za Danija koji slika ovdje. Ne, najavi kao, gledajte, u nedjelju ovo da mogu baciti. Dobar epizoda vlogmasa u nedjelju. Pogledaj tamo. Obeležiti. I Luka obeležiti. Ja nije treba da daje to. Pa što, niko ti nije dao, nego su te ja naterala da sediš na pitanju. A možda taj ima više sreće. Sad požuri, imaš 10 sekundi. Oli? Moša. Ili onak tamo? Imaš jedan, brate. Možda taj zadnji da probaš na ono veliko Mickey Mouse da uzmeš. Ne znam šta je ono. Neka sad, a? No sad. Probaj. Jo, jel tamo neko? Brate, ovog si namjestio. Ja samo snimam reakciju kako gubiš. Međulat. Nema ovo su, nemoj to raditi kod kuće. Kako će? A, gledaj. Još se ruga, Još se ruga, A mene zanima što je ono tamo. Gledaj koliko... Režeš, ako pogodiš da ga režeš, dobiješ. Ja mislim da čak može. Kako sam bacio 200? Ja mislim da. Baci to. Imaš 50. To je to od YouTube-a. Ovaj video mora otkupiti tvoje kockanje. Kockanje. Šta bi? Pa, kontaš. Kontal. Dođe do njega. Ja? Ako prereže, ako se ove dvije makarce do tog, onda ga prereže. Aha, Ako odjednom prereže, jednom. Ne, prerano. Skuco još, hoćemo? Hajde. A gledaj, brate, ali ako osvojiš. Ali ako osvijam sam GG. Šta meni kada ja kažem? Aj daš meni jednom da pokušam. Sad sam blizu. Bio si haos blizu. Sad, ne. Sad. Znaš šta? Da bacim 1000. Ali će lud, bre. Aj vratim ti poslije kada... Aj, slušaj ovo. Koliko imaš? 1000 i 20. Ovo čovjek je vlasno. Da nek ti rasitni. Da li ima on? Ne vidi da on ima, možda da rasitni. Evo ti. A Luka, vrate, što si dozvolio? Ja nemam para. Imaš 50 dinara, ja te dam. Nema, potrošiti Boga. Sam trebam u krugu. Nema. Luka, vrate, ostavi se toga posla, nemaš hljeba, vjeruj mi. Znam, evo primjer živi. Evo vam. Gledaj se kako se sve. Znači ovo...
Čekaj, znači koje su makaze? Što ti gusto stranije? Moram još jedno neću. A nemoj džaba priča. Ne. Nemoj više. A što sam na džaba sam dao? Ovako mogu da... Ovako ćeš još više džaba dati. Ja mogu dobiti to. Nešto kao... Procenat toga ti je koliko sekundi brzo ide tu ovdje. Hajde, Andrea, možeš ti. Znači ja ću ti reći sad. Ne moraš ti Sad. Znaš koliko mi je malo falilo. Vidio sam. A, si ga ovo. On još. Ne, brate, ja ovo nosim kući. Jel ti ili ja? Gdje? Bolje ba da te slika, manca. Hoću sad, evo. Koliko sati? Sad. A daj, brate, ne. Ja se kockam. Sljedeći put 5. Moraš duže, a ja ću ti reći kad. Stani. Sad. Čuvaj još. Ti ruka sama za džep. Ajde, omete, tvoj. Ne možeš, brate, poslije ovog kraj. Sad. Oj, koliko je falilo, druže. Ajmo meni kad kažem onda. Sad. Čuvaj, ome, čuvaj. Čekaj, imam još. Imaš još? Koliko on baci? Sad. Čuvaj. Znaš ti koliko smo, ja sam pukao 500 dinara. 550 zapravo. Da, idemo džaba. Okej. Ne, nemoj samo to snima imene. Opa, Jovan me nervira kad kaže opa. Opa, znam da si izgubio. Znaš šta? Zadnji. Nisam gledao debilo dozdo. Znaš šta? Nič. Pa što ću ja? Pa sad. Kako ti, on ovako da svoji. Ko riskira? Šta si ba? Ko riskira? Pa puk sam bojicu. Ne, neće. Jel ovo neki znak? Nije ubacuj. Jes, brate, čekaj. Nemam, kreni ga dobro. Znaš ti, brate, da si ono horror Mickey Mouse. Nije, pa sam ga debilno napravio. Ne, creepy smile. Znam, par uzim. Sad. Rano. Drži ga još malo. Rano. Čekaj. 1, 2, 3. Između 2 i 3 moram nekako. 1, 2, sad. A svaki put malo. 1, 2, sad. Okiznijem ga. Šta si sad uradio? Jebi me? Nema veze. Čekaj, a kad on padne, šta onda? Kako ga vadim? Otvori čenaj. Kada uzmem trošić. Znaš li uzmem ga? Ne moraš znam se, pa sad 3, 4. Šalim se, sljedeće. Koliko imaš to još? Daj mi jedan daći 50 dinara kada si. 3, 4, sad! Ti osjećam se isto kao oni što lupaju plati u dionicu. Ovo je sve do refleksa, ovo nije. Kako dobra slika za thumbnaila, brate. A gdje voda ravno? U zadnji? Da. Daj ja ću. Da, ja ću. Znaš kao, A ti ga ubaci. Evo lijevo ruku. Daj ja ću. Opa. Neš ga nikad prežal. Vrati ruku. Vrati to, vrati, omere. Pa pusti me. Vrati, omere. Ne. Če ako se pitate kako nastaju slike,
Ala, brat. Ko je slika? Respekt. Ima Instagram, ajde ponovno. Jak sad ću probati s portretom, sam onako davnim interes. Anna, šta kažeš, kako ti momak slika youtubera? Najbolji fotograf na svijetu. 100%. Ajde se napalio na ovo. Trebate ga svi hajrat, razumiješ kao... Da još jedno, će treba mi 3 za posta. To je sve do fotografa. 3, hoće jedna sa mnom pasti. Ako Bog da. Možda ćemo se za thumbnaila uskati. Ljudi, frajerova, sve fejka, ništa što on stavi, sve je clickbait. Tako vam da. Yes. Možeš tako ostati tu. Čuješ? Ostani. Clickbaitira vas. On lista telefon, brate, gleda koliko je para zaradio. Koliko ste mi uzeli? To je smaraka. Jebem. To isto treba dupe pokazati, čekaj. Možda, brate, da odje tamo do onog stuba, onog tamo stuba i kao nagnije se leđima i digne jednog. Kontaš šta te hoću reći? Koji je to profesionalizam? Šta se krije iza dansovih fotografija? Svi koji ste se pitali, ovako nastaju, brate, slike na Instagramu koje skupe jedva 100 lajkova. Ovi portret nisu neki, ne vada, ni ova, ali evo bi. Šta radiš to? Doći sam je da vidi ovo. Sam reći koji je bojova dlaka. Brate, To... roskasti. Ajlinine. Zašto stavljaš patike Ajlin u glavu? Još kida onako, brate, spertle, znaš. Brate, na pertli mi je bila. Ona tebe prati svuda 100%. Namjerno stavila. Označila ga. Za večeru. Krompir mis. Večera je... Respekta. Crkli smo, to jest ja sam igrao odbojke, crkao sam. Ovdje ne znam gdje je bio. Igrao sve od tenisa, sa svojom. Opet nisi. Ali ti bi da živiš kao vegetarijanac? Ne, jeste vidi, jeste primijetili svaki dan je druga salata. Baš predobro. Meni inače obično buket ruža kad dođem u Zenin. Ja, znaš to. Jebo ti buket ruža, sve. Vidi. Šta smo došli kupiti? Čapalinke. Milki, da probamo taj. Svugdje su samo čapalinke. Zenica čapalinke. Što jutro bude palačinci došćak i dobro, hajde. Moram probati sad. Podijelili ljudi na 2 dijela. Ukusno izgleda, samo malo se razlo. Ali eto, tako da respekt. Idem probati sad. Ću tu pan svjetlo. Hvali svi milki sa čuti. Pa dobro je. Znaš šta? Hajpali su ga toliko. Nije toliko wow, ali dobro je. Da ima bolji kod nas? Ima. Nismo vama kucali, alo. Nisam majke mi. Nismo vama kucali. A nisam majke mi. Nema nas. A kome kucam ja? Nema nas. Aj, otvori mi ba. Nema. Otići sami da kod treba preskočit ću. Probaj. Ide bili šta ga.